Plugovi kod Muhameda Čička. Da vidimo kakve robe ima Muhamed Čičak. Evo ga, mladi kobra. Mladi kobra uzijet u Hrvatsku. U Hrvatsku, od Mateja, puni 4 godine, u 15. maja, tako mi je Mateo rekao. A ne bi mu ja vjerovao da nisam, onaj, kad sam ga kupio, otvorio zube, 6 zubi. Mislim sam da je stariji. Ja. Biće srednja, ali dobro. Biće dobro srednja, kad bili smo zajedno u Hrvatskoj, kad smo gledali. To je to. Imao je borbu kod tebe. Imao je jednu borbu, probao sam ga, hoće borbe. Sad, da li će stit među narodom, bit će. Ali na ledni je pokazao da se može računati ozbiljno na njeg. A ima i mušterija odmah. A ima, obećao je jedan, ali nije dao kaparu i možda nije to ni pazalo. Pa dobro, ne. Pa bit ćemo. Uglavnom, Fido izgleda mlad, bit će dobar. Še zubi. Biće dobar srednjak, što se kaže. Ma dobar srednjak, nema šta. Nema šta, onaj. Usrećio me Ljarona, lio sam njega, vidio si krilova na šta radi. Jest, po stare dane. Po stare dane, ali dobro, nije on još star. Njemu je 10 godina, bilo 18. marta. Esu 11. godine. Tuta. Najviše smo došli zbog mašinci zvani Rožeta. Ova, ja. Ovaj nastupa... Nedelja. U nedelju u Raškom polju. Puštam ga na teškaša, moj djelar. On, ovo je srednjak, 8,5 metra. Ali ide na teškaša. Ti se pripuo, Jarani. E, nije mene strah izgubiti. Samo, bit će velika raotska kio. Potom se raoti. Ali nema veze, sazrio je, kupio sam ga na glasu i... Kupio sam ga na glasu. Kupio sam ga na Vlasinju u 5 moje godina, mora se bostiti vrijeme. Ima 3 javne borbe. 3 pobjede. 3 pobjede, ovo mu je sad četvrta. Jel za vrha, jel za... Jel za vrha ili za popunjavat korijinu? Jest. To ćemo vidjeti, za šta je. Uglavnom ima, uhranjen je, jeranje. Na 840 iva, tada imam. Pravi srednjo, pravi srednjo. Ali ima ovu krivu ovdje, ovo ima. I imao sam dosta volova promijenuo, ali inteligentnijeg nema. Dobro si ga uhranio ran. Inteligentnijeg nema. 5 moje godina prošlo, u januaru bio. Porijeklo sa Vlasinja, od Kasina, Šahmora. Sin Edinovog Peronji, vidio isti Peronji. Najbitnije je mira. Najbitnije što je najbitnije mira. I pametan i mislim da je Bodalić. Vidjet ćemo u nedlju. Mislim da je Bodalić. Čeka ga Brnjo od Džafića, tako? Vidiš ti ove ovdje pleće, ovo trapa ovdje, ovo ti moraš malo zabilješ. Vidiš ti to, Jarane, mašala, ja. Mašala, nema šta. A vi ćemo metu, iako ide na teškaša. A da, ali ako je Bodalać, ne znam ćemo. Ti se malo pripuo, pa sve ti smije. Ne bojim se ova poravaza, ali treba biti pošteno. Ili ga snimio, dozdo malo. Snimit ćemo. Koji je ovaj ovdje? I ovo je Vlasinjac. Ovo je Vlasinjac od Bracije Praćalića. Kupio sam ga, ima jedna godina i pol. Biće teškaš. Ima sad možda 830 kila. 4 mu godine bilo. 14. februara, eto. Bode se kod Mateja Komše. Koji je protivnik? Ivica, kako se on preziva, ne znam. Uglavnom godim na kuću. Ja sam bio kod Komše, ovdje nema kuće, jer ledina, ima, kakva man, kuća. Ima, kilometa dva, čovjek u gledan, šta ti je? Sve. Kilometa dva, man, šta je? Ledina, niđe kuće nema, dragi si Muhamede. A uzdam se ove kuke. A nema. Kuke prave muki. Naš čijom sin? Goluba Hajrudina Alića. A Goluba? Goluba, 100%. Vidiš ti te šire. Nema šta, upakovo si ga, Jarane. Bićemo, ne? Ima on 900 kila, je. Nema 900, kad se popnim i ja, nema. Malo se šali, Jarane. Ti ovaj nije spavao do nedelji. 850 kila, ni kile više. Čist.
A? Spavao što ti spavati ikako do nedelje. A ovo ćemo ovdje sve povati. A ja ovo ovdje zaštit, neću. A? Vidiš ti ovo. A to bodeš od koleta što je... Ja, koleta. Nije koleta. A ja, prodaje džavču. Rasa bravakina. Jest. A ovo ovdje je beton moj, djevade. Beton. Ali je ovo. Udara, a? Valja, i ovo da, izdrži on. Moli, pa džesci, moli. A čekaj, ima mušterija. A ne, prodaje sam. Ma... Eno, vidio si sam. Vidio si sam kad smo bili u Hrvatskoj da sam ga mogu prodati za dobre pare. Mateo, daj. A džeš ga prodati. Džeš prodati njeg, kad je on pametan. A treba je Mateo uzeti nam u cijenu što smo govorili. A joj, Mateo. Cigančić. U nedlju će biti skuplji, dosta je. Cigančić i Mateo. Šta kažeš, Cigančić i Mateo, jel? Ja. Jel težak, a? Težak. Težak, ali on ima dvije borbe. Ja on je bio, pa hajmo reći, nije žrtva, ali protivnik je bio favorit. Jel tako? I sad je onaj favorit, za mnogi. Ali rekao je direktno da će pokrit sve. Na njeg stavljao. Vire će ljaran, a? Ja. Mori mola, kad jesu. Da vidimo s dovoljnije strane. Vidi malo za bilja želeđa od ozdo. Vidi imao ga kao. Čekaj, ali ovo si mu puštao, popravljio si ja malo da... Ma to je, Da ja, to je. Ali to je mi trošak pokrivo. Što vi pojedu, on malo namijeti. Mori mola. Sad da tortim kapiju, ovdje. Pozovi na javi, kaže Adis Džafić. Teži je puno. Ali eto, šta? Biće teži 100 kila. 100 kila će biti teži, moj djevo. Kaki spava, čičak ne spava, ima 5 dana. Sad ćemo temperaturu još izmjeriti da vidimo. Ne bojim se, ja djeva da poravim. A znaš čega, šta mi sam ne volim? Hoću da bude to pošteno. Ja kad kažem koliko ima ovo kila, ne smije imati... Kaže, neće biti mi 30 kila, kaj teš. Ko kaže? Pa smije ga izlogat, kako ne smije izlogat, volam on za mene. Po mene nisu to te kile koje kao. No. Šta kažeš, je li lijepa ova kobrica? Nisu, sve tri su fine. Miranje, kako su se dole ponašali sad? Aj joj, dole tu ne radi sa volom, ništa. Dole su bili... Kobra novu. Kaže, adi svagano, kaže. E, to je pošteno. Ali odi se momčina za 10. A bit će vaga, nije tu. Uglavnom borba ide da je tuna, tako? Ne ide. Kile se more, one što se kažu, kile more se ispoštovati. Uglavnom... Ma vidi šta kako je ovo i ono. Ali nek bude, bit će šta će biti. Ja. Moram. Pet moje godine, vrijeme je uvatno da ide. Je li tako? Vak. Pet Vak. Godina u januar. Ja, da, fino vrijeme, sve fino. Do njega je. A malo volić, vidiš. Mali, nema šta. Sam je širok. Sam što je mal. Jest. Šta kažeš za udarni za nedelju? Za udarni? Prsti Gareša. Pa mislim, dobra je borba, mislim da jači Gareš. Ali bit će borbe dobre. Čelan, princ. A Čelan je jači, mislim. Bit će borbe tu, dobro. Nemoj sam treću pita borbu. Treću? Tu ćemo preskočiti. Evo. Pa ne bi ti pogađao da nisi mislio da si jači. To je normalno. Ajde. Treća borba, Rožeta, Brnjo. Ali su me stigli cijenu, no. Ja malo više za cijenu, on me stigli.
A nisi mislio. Nisam mislio. Sramota se povući. Nema šta, dobro si ga uradio, pripremio. Ovo će sve biti povađeno, ano, da mi kuka. Vidjet ćemo. Ima debelu uroženu, a? Ali tebi izgleda i žao, izgleda i pobosti. A? Ja sam promijenio volova dosta. U ovoj mojoj štale, moj dedo je bio 60. godina. Ali nijednog ne volim ko njega. Zavolio se, a? Njega volim najviše. Ja sam ih bio prodao jednom. Pa se povukao, ja. Za tri dana se povukao. To mi vidio. Ja rekao, nije da, i čovjek je bio platio dobro, nije da ona... Nije problem, pare, ništa, da ću ga nekom drugom prodati. Neješ da ga prodam, to je to. Ljudi misli, ja idem sam na to opciju. Pruži to! Ma ne, moje, hvala mi, kuštice. Evo, bravacine rase. Vićemo, bravaca Praćalić. Imao ove dlake opasne iz ušiju, vidiš. Ali neozbiljno se ponaša. Četiri moje godine jače ponašanje, isto da moje dvije i pol godine. Ovo je kakav ne protira. A? Hoću se pobosan ga tri puta. I? Ma, hoću. Da mi ćemo kakav je međunarod. To je to. To je to, vidimo se u Medlju u Raškom polju. Pozovi na javi Čičak. Vidimo se u Medlju. Šampionska korida, Raško polje kod kumova. Voda se srednja, ali teška. Šta je sad? Vagat ćemo da vidimo i tu, da ti malo pritisak opadne u Nedlju. A joj, ko nema treme, laže i da nema treme. Kogod kaže da nema treme, laže. Da mu je smijena ga, ja. Ajde, plaši. Znaš kako ima, ima možda... Što ga je nanijetio zaklat i došao da uzme 200, 300, 500 maraka i to je to. I moli Boga da mu se ufati. Je to. A u koga je prva ovo neki... Laže da nema treba. Yeah. Neke tebi sretno, prijatelje. Vidimo se ako Bog da u Nedlju... Biće šta će biti. Yes. Vidimo se.